sigurno ekstra. Ćao, Matek. Jao. Halo. Alo. Kaj ima? Niš, kod tebe? Kaj slušaš to? Zdravka Čolića, ti si mi u krvi. Možeš pojačat malo? Da, preko slušalice, slušam, ali ti mogu otpjevat. Može. Hoću ja neki beat. Da me miluješ, da me dodiruješ, i svaki put kao da je prvi. Zbog tamo mislim prestaće, iz čista mira nestaće, al Bože da ne prestaje, ti si mi u krvi. Koliko dugih godina uzimanja, davanja, ostajem posljednji i prvi. Od tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al čavo se ne predaje, ti si mi u krvi. Ako te odvedu cigani čergari. Bog. Ma sam jedan vic ako može. Ajde. Svađaju se dvije patke. Ok. I kaže jedna drugoj. Vidi kvakva si sva ni kvakva. Ej. Hej, Može jedan vic. snimaš za YouTube, jel da? Za TikTok. Dobro. Svađaju se dvije patke. Dobro. I kaže jedna drugoj. Vidi kvakva si sva ni kvakva. Kaj? Jel kužiš? Ne. Zato što se patka glasa kvakva. A one su se svađale i onda kao kvakva ni kvakva. Gdje si? Gde si, lepi? Šta ima? Ma evo ništa, igra malo Fortnite sa djevojkom. Aha, opa bato. Ti? Biće nečega, aha. Čega? Pa nečeg. Igramo duo. Možda ti pa bude squad kasnije. Ma ne to, nego ti i ona, tu iza. Da, zajedno igramo. Bro, gledaj, Hey bro. ovo si ti. How you doing? Ovo si ti, ovo je ona. Mislim na to, brate. Ne! Alo? Ej! Ajoj! Daj, ne! Nemojte ga masirati. Pa ne! O, jebem te u glavu! Šta Lakše ima? malo tamo iza. Pa jebu me od ozada u pičku grbudavu! Ništa iza, prče se tu, puše si. Jebem vas u pičku, šta ima prijatelju? Ma ništa, evo snimam jedan video. Nemoj da si ti na YouTube-u, već smo bili. Nisam na YouTube-u. Dobro, hvala ti. Na Bože, šta ima? TikToku. A snimaš nas sad? TikTok, znaš šta je TikTok? Znam, a snimaš nas sad? Ne, ali treba mi pomoć, pa sam mislila ako možemo Ajde, zajedno ja ti pomoć. snimit. Ajde. Vi ste meni sad tu ovak. Dobro, ja sam ti tu jebim. Aj vi sad ruku kao da vidim je se dodirujemo. To, još malo. Moj! Tu njoj preko face. Kao ovako? Može i tako, aj. I sad Dobro. kad počne pjesma, Dobro. mi ćemo samo ovako se produžit. Kao Kužiš? rukovač. Ka. A dok moram doći kao ovako do nje otprilike? To i onda još kad se počnemo onda preko nje. A dobro. Može? Može! Ajmo tipa kad na ovaj countdown, može? Prostanite! Bićemo na TikToku! Ićete vaš Suse Bože! A dajte to ne prozirni, ne pušiš majmune! Kaže da mu je, nemoj disat nek izađe napolje, meni... Pa izađi ga van onda! Nego, ajmo probat ćemo sad. Sam probat ćemo, sam da vidimo kak bi sad bilo. Krećemo kad? Kad ja odbrojim, kad dođem do 0, može? Može! Ajde. Čekaj, aj. 100, 99,
Ti zajebao? 98, 97, Pa da što ti 96, pa neće čeka da dođeš do 0? aj onda do 50 ili neš? Pa ne nego do 5! 4, 3, 2, 1. Može do 5, može do 5. Di sam stao sad? 92, 91, do 5. Znači ili ćeš snimiti ili nećeš snimiti. Odakle si ti uopće? Iz Koprivnice. Ja se mogu kladiti da ti snimaš za YouTube i sad jedeš govna. Za TikTok, znaš kaj je Da TikTok? ti kako se zoveš na YouTube-u, odmah! youtube.com, TikTok. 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 Mafija Križman dodaj na... Jebi ga. Opa! Tebe znam. Ti si mi poznat od nekud. Ej, čuješ? Čujem. Aj sam da vidim jesi se kaj popravio dok me nije bilo. Ti Ti si mi u... Aj sam sekunde da zaustavim pjesmu. Aj. Znam da se trebaš malo ufurati to. Samo onaj dio. Ti si mi u krvi. Dalje. Ako te... Ajde, cijeli dio. Malo si ispao. Ej, čuješ? Aj samo ovo. Malo. Aj sad probaj. Ti si mi u krvi. Ako te odvedu cigani čergari ili te ukradu snažni haremski čuvari. Popravljaš se, dečko. I ako te odvedu Ovo je sad već milina za sve slušat. će da se sruši. Pamti me ko prijatelja, čuvaj me u duši. I onda kad misliš da je prekrasno za snove, za sve. Svaka čast, sve si bolji i bolji. Lady Boss, nismo za tvoj propali kanal. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Na mobitelu? Nemam na mobitelu. Aj skini, čekat ću. Mogu skinuti. Aj, čekam te. Ajde. Pa kak se zoveš, jebi ga? Ostavi neki nik. Ajde. Hoćeš da ti napišem ovdje. Napiš. Aj, pročitaj. Evo da screenshot. Aj, pročitaj. Evo neko mi upravo kupio. A pročitaj. A pročito sam jebo ga ti. Na glas da čujem. Aj, s valom kom. Di si Ceza? Imamo iste slušalice. Si ti normalan? Koji? Ovo su GP33 od Logitecha, Pa a i možda ove. imamo istu marku, eto. Pa ti sam isključio da ti se ne vidi ovaj znakić. To je ti misliš, brate. Pa neozbiljno. Jes dobro. Šta se tak drmaš da nije da te neko jebel? Ne. Subscribe to PewDiePie. Ujeo. A znam njega, on je onaj tip iz Švedske. Yeah, baby. A Jes ti otkud streamer? Nisam ja niko, ja sam sam- niko i ništa na ovoj Ja sceni. sam tiktoker. Ne seri, kaj? TikTok? Jel to ne Musical.ly? Je, evo. Da, na Shazamu imaš za skinut. Shazam, čekaj. Čekaj, Koliko broj followers na imaš? mojoj si parceli 550. Ništa, imaš manje nego ja, ne Zremax. Ne vidi, mutno je. Čekaj da smanjim svjetlinu, je. Bravo, debeli pojoj svjetlinu. Alo! Zašto ti mene vrijeđaš da sam ja debel? Ja se sam sebe vrijeđam. Zašto? Vene papa. Jel vidiš ti taj svjetionik na majici? Jel? Molim? Taj svjetionik na majici. Malo glasnije, ne čujem te. Popušiš mi Halo? Opali Malo. Čujemo se? Antarktik. Next time jebote. I znaš ti Jedora? Čedu. Koga? Smeđu. Šta? To je YouTuber.
Prebaci jebote ono. Ne, ja sam samo za gaming sajt. Ma udari se Jarane Čekićom u čelo. Znaš šta? Propali YouTuber. Evo, nije propali YouTuber, nego YouTuber u pokušaju koji misli tu sad. Znaš šta? Znaš šta? Nuni ti nije bani do koljena, jebem te u glavu. Ajde, a jastrebovi smo, i ti si jastreb, ali tako? Ja sam, ne. Ja sam djevica po horoskopu. Da te neko jebo u usta bez da pričaš. Dobar si. Jarane, sveži kamen za nogu iskoču Savu. A gdje je Sava? To nema kod mene. A Dunav? I ako baci mali kamen, uopće neće se niš dogoditi, tako da ne kužim. A onda ti nije nešto reći s glavom. Zaš? Ne znam. Slušaj me. Ja stvarno ne znam zašto sam ja sad vam. Stari moj, nemoj... Zašto ti nas ne nekstaš? Stari moj, nemoj se samo zajebati. Zato što on će pregledati neke gobjage, a znaš te, propalitet si, brate, propalitet. Znaš ti pa što sam ja platio onaj traktor? Jebo ti, voli ti taj, znaš šta? Majca ti je ukuć, bacio u pičku materinu, zapalio, bog ti stari moj. Ali dobro si slušalce. Ali slušalce su okej, to nema šta reći. I stolica. Top prijatelji, znači ono, baš se nabrio na ovo. Krevet malo bolje složi, ješ čuo. Da, krevet, nek bude ko u vojsci. Ja sam u vojski. U čem si ti? Nisi u vojski, već u vojski. U vojski? Pa baš se vidi da si u vojski. Kaj sam tak nabildan. Kak je to ima veze? Ne kaže se u vojski. Gde skin mać da vidim? Skin mać da vidim. Kažem ja u vojski. Jedna država. Pa onda si u vojski materin. Šta je u vojski? Šta je to u vojski? Jel taj kabel dobro proteže, jel? Stari moj, jesi izgorio je. Stvarno si izgorio, Jarane. Daj mi reći svoj YouTube kanal, ajde. Ajde, jel mi smiješ? Meni, jel smiješ meni reći svoj YouTube kanal? Tebi ne, ali njima da. Ajde napiš mi doli YouTube kanal. Ne smijem. Zašto ne smiješ? Aj pusti ga, napisat će nama, makni se. Aj napiš nam, ajde. Vama hoću, vi ste ok. Ajde, napiš. A šta da napišem? Pa YouTube kanal jebe. Mi visiš. Kako se zoveš, jebem te u glavu. Napiš YouTube kanal. Evo napisao YouTube kanal. Kako se zove? YouTube kanal. Svaka čast. To je, evo, od srca ti želim svu sreću. Znači, samo idi tim putem i stvarno ne može. Samo igraj LOL i dobro je. Hoćemo LOL zajedno odigrat. Jel može? Da, ja sam u bronci 2. Posle ovih placementa. Ja ti još nisam instalirao. A reci koju bolest imaš? Nema. Nemaš, pa zašto pričaš, jes napušen? Da. Nema, još nisu otkrili tu bolest. Ne, sam ništa. Uživaj, sretna ti nova godina i uživaj. Hvala također. Nemoj mi također, znači. Svako dobro. Sve najbolje ti želim u životu. Želim da se tvoji ciljevi ostvare. Također, da Bog da došao do 1.000.000 subscribera uživo i... Pozdrav kod kuće. Ali ja to ne želim. Šta ti želiš? I ja nisam kod kuće, ja sam u stanu, tak da, kako ću. Jarane, šta si uspio u stanci? Pa u stanu sam. Ja jesam budalova još skoro. O jebem ti život. Evo se puši teb kad se kupaš. Iz najlonskih čarapa. Ako možeš ovo reći, svaka ti čast. Slušaj sad ovo. Ne, nisam ti završio. Ne, nisam ti završio. Svaka čast, prošao si test. Vidiš da možeš. Hvala, prijatelj. Vidiš da možeš. Jebel. Dobar si. Predo sam se pravi budala. YouTube kanal te jebo. Evo, šta pričaš ko pede?
A bili ste zanimljivi u početku, sad ste malo dosadni, pa idem dalje. Pa šta čeka? Može samo jedno Sve pitanje najbolje. pitati. Može, aj piti, slušam. Imaš Facebook? Znači, ako bi mi ste htjeli dodat, skupljam za Farmville. Treba mi još 2 štale. Igrica na Fejsu. Sam da pokupite. In the beginning, there was time.